I kad su oni došli na župski put, sreku i tuči. I ovako se tiče u tijelu. To se važno. Pa ste vi dobri?
neko ime zove i 3-4, ne znam koliko dana, 30 puta ne. Obećali ste mi da se danas nećete nervirati. Dobro, neću. Izvolite, sedite. Recite mi, kako biće? Pa, da. Biće dobro, vidit ćete. A, znate da danas idemo na ručak. Ne znam. Nije mi do ručka. Neću da vas čujem. Zakažite mi neko najbolji restoran. Je vaši? Vaši. I vama će danas biti jedan najsrećniji dan. A šta ja da kažem ovo? Kome? Pa rekla sam vam da vas traži neki čovjek. Traži me neki čovjek? Da. Ja ga dosta nisam viđala. Znate, ne liči mi na pisu. Ne liči vam na pisu? Da. Tu griješite, Marta. Danas, svi što ne liče na pisca, oni pišu. I to je nevjerovatno. Što? Pa kako da se ne vidi? Gde je baš danas našao da dođe? Kako ti izgleda? Joj, pa malo čudno izgleda. Nosi neku tašnu, poveći crni kofer. Znate kako, izgleda kao neko ko je malo pre doputovao voz. Možda neki vaš rođak. Pa zar je vi? Pa zar je vi? Čudno izgleda, nosi poveću crnu tašku, neki kofe i to je moj rođak. Niste me razumeli. Ma, ja vas razumim. Ne, ti volim i razumim. Ti mu resim. Recite mu neka uđe. A ja da vas hitno pozovem za 5 minuta sastanak. Znate i sad. Evo, pustite mi neka uđe stavu. Dobar dan, izvolite. Ti ne znaš ko sam ja? Ne. Ne znaš? Ne, zaista. Izvinite, mogu li da spustim kofer? Samo izvolite, hoćete da sednete? A ne, ne, hvala. Mislio sam da me poznaješ bar poslednje 2 godine. Bar toliko. Međutim, vidim... Izvinite. Da vidiste... Prijatelj iz vojske. Sećate se te vaše priče, prijatelj iz vojske. Moje priče, prijatelj iz vojske? Da, onom čovjeku koji vas je sreo na ulici i pitao i zagrlio i poljubio. Da li vidiš naša? A ti si stajao kao i sad što stojiš i upitao se u sebi, ko je naše? Čovjek se samo snuždio kao ja sada i rekao, pa naše iz vojske. A viđam, viđam, naravno da viđam, kako ih ne bi viđao, a koga najčešće viđaš? I tu si stao i pokušao da se setiš bar jednog imena. I setio si se desetara Marka Kostića. I sa velikim olakšanjem rekao, viđam desetara Marka Kostića. Čovjek te je samo pogledao, oborio oči i prošaputao, pa ja sam desetar Marko Kostić. Zgodna priča, ali nažalost nije moja. Jeste, jeste. Vaša je, vaša. Vaša. I zato, molim vas, nemojte me pitati da li smo prijatelji iz vojske. Nismo. Izvinite, a kako se vi zovete? Ja sam... Luka Laban. Luka Laban. A vidim, moje ime vam ništa ne govori. Oprostite, gospodine Luka. Da vi niste malo pogrešili, u ovoj zgradi ima još mnogo ljudi pod imenom Teodor. Možda ste samo zakucali na neka pogrešna vrata. Znam ja to. Vrlo dobro ja to znam. Neću vas ja puno zadržavati. Ali samo da vam kažem i ovo. Ipak je ovde samo jedan Teodor Teja kralj. I zamolio bih vas da me ne oslovljavate sa gospodinom. Bolje je sa druže.
Znam da idete sa Martom u ručak. Otkud znate za Martu? Pa danas vam je 45. rođendan. A i to znate? Da. A i knjige ste vidim ukoričili kod Milojeca? Pa ne, to je moj sin Miloš ukoričio. A ja sam samo tehničkim šablonima ispisao naslove. Znate, nisam smeo da dam knjigo bez njega. Da, dešava se da hoće da izgube, ili ako je nešto problematično, hoće da prijave policiji. Ne samo to. A danas, umesto da policija radi za narod, narod radi za policiju i tu je kraj svake priče. Nego, smem li ja da pogledam ove vaše knjige? A naravno, zato sam i donao. Hvala. Besede o... O čemu su besede? O svemu. I sve ove knjige su besede? A pa ne, vidite, ova Brown, to su priče iz izgubljenog zavičaja. A ova mala bela, to su male gradske priče, pa je takav naziv male gradske priče. Nešto nalik na one, znate one Čehovljeve anegdote. Svaka čast, druže. A u tašti imam i jednu pozorišnu dramu. Pozorišnu dramu? Pa da, radni nastavlju je tužna komedija. Tužna komedija? Pa sad, možda naslov i nije najbolji, ali je zato najistinitiji. Jer vidite, koliko sam ja razumeo Aristotela, pisac u svome zanatu ne sme praviti greške u odnosu na istinu. Čitali ste Aristotela? Molim? Pitao sam, čitali ste Aristotela? A pa, malo čito više slušam. Slušali ste Aristotela? Pa, što jeste, jeste. Čekajte, vi hoćete da kažete meni da ste vi slušali Aristotela? Molim vas, nemojte da se smijete. Pa kako da se ne smijete? Kako da se ne smijete, druže Luka, kad mi kažete da ste slušali Aristotela? Pa dobro sad, više sam slušao o Aristotelu. U besedama postoji i beseda o Aristotelu. Izvinite. I niste pisani profesi. A ne, ne. I sve ovo ste uspjeli da napišete, ja prosto imate neki vaš redovan posao. Da. Dramu, besede, pripovetke. I kod kuće imam još stotinu stranica koje bi trebalo redigovati i složiti knjige. Svaka vam čast, druže Luka. Za ime Boga. Znate li da sam ja, direktor, samo dva meseca, a znate li šta sam bio pre toga? Književnik, 20 i kusur godina, znate li šta sam uspio napisati? Samo dve knjige, zbirku pripovedaka i zbirku pesama. A vi mi ovde donosite sabrana dela, svaka vam, i niste pisac. Pa trudio sam se da budem profesionalac. A i u ovom koferu? A i u ovom koferu? I u njemu su sigurno neke besede, pripovetke, knjige? Ne, ne, tu su razne stvari. Stvari? Da, kišobrani naočare, rukavice, kape. Kape? Volite kape? Nikad nisam nosio kape. Ja sam, znate, te kape prikupljao. Skupljali ste kape u koferu? Pa dobro sad, i kape i mnoge druge stvari. Znate šta, druže Luka? Kad dođete vi ipak, sledeće nedelje, ili bolje kraj meseca. Neću moći, izvinite. I vi niste iz Beograda? Jesam, ali 28. ide na operaciju. Nešto opasno? Nije, ako preživim. Ako preživim? Da. A kako ću ja da preživim i šta da radim s ovim vašim knjigama? Sa mojim knjigama? Da, sa vašim. Nisu to moje knjige. Nisu vaše? Ne. Pa čije su? Vaše. Čije? Vaše, tvoje. Ovo su moje knjige? Da, da, to su tvoje knjige. Druže Luka, poslednji put vas pitam, čije su ovo knjige? Molim vas, nemojte da me vređate. Da vas ne vredim, tamo sam pomislio da ste vi jedan ozbiljan čovjek i normalan čovjek, a vi mi kažete da mi ovde donosite moje knjige, aman. Tako lepo, to su vaše knjige, vaše.
Sve je to vaše. Ja sam Luka Laban, policajac u penziji. Policajac? Da! Vi ste godinama bili moji službeni slučaj. Bio sam zadužen za vaš život i rad. To su vaše besede, vaše priče, vaši susreti, razgovori, sve je to vaše. Kako je to moje za ime Boga, kako? Pa kako lepo! Ja sam samo slikao i sa traka snimao i sa traka pripisivao. 18 godina se mi poznajemo. Odnosno, 18 godina ja poznajem vas. 16 godina službeno i dve privatno. Zbog sina. Zbog sina? Da, zbog mog Miloša. Kad su me najurili u penziju, on me je zamolio da i dalje prinem o vama. Mislite da me i dalje pratite? Da, i da prikupljam sve to što radite. A i vaš sin je policajac? Moj sin je profesor književnosti. Tačnije, bio je profesor književnosti, dok ga nisu najurili posla zbog vas. Zbog mene? Da, zbog vas. Izvinjavam se. Zovu vas na hitan sastanak izdavačkog sata. Marko, molim vas, kažite da ću malo zakasniti. Malo ćete zakasniti? Da, da, razumite. A vi mi donesete ovde dve kape. Dve kape? Dve kape. I molim vas, kažite ovim idiotima tamo da se samo malo stiše. Dovoj, pa znate, rekli sam. Ali oni su se okupili da proslave vaš rođendan. Slava je moj rođendan. Da, pa doneli su i hranu i piće iz hotela. Oj, slava je moj, pa oni slave moj rođendan. Da, to je celo vaše društvo koje ste vi rasporedili na radu štampara. To je. Neka slave, samo mi donesete dve kape i strpite se još pet minuta. I zakažite taj ručak. Zakazat ću. Špet minuta sam. Izvinite, meni jednu gorču, hvala. Ta žena vas poštuje? Da. I voli? I voli. Znate li šta je bilo sa njenim mužem? Znam. Umro od leukemije? Da. Nije. Nije? Nije. A od čega je umro? Od sebe. Od sebe? Razboleo se od sebe i sam sebe izlečio. Obesio se u bolnici. Obesio se? Da. Od tog časa ćerka joj je veoma bolesna. Nesrećna žena. E, to nisam znao. Pa sad sam vam rekao. Izvinite, mogu li da sednem? Boli mi kičma. Da, da, samo izvolite. Ne smem na mekanu. Dok sam smeo, nisam imao gde. Sad kad smem, ne smem. A mogu li na vaše mesto? Na moje mesto? Da. Da. Samo izvolite. Zahvaljujem. Družno ruka. Nego, malo pre rekoste da je vaš sin izgubio posao zbog mene. Mama, nije zbog vas. Pa rekli ste, čoveče. A da, tačnije, zbog vaše dve knjige koje je uvrstio u svoj školski program. Zbog moje dve knjige? Da, jer vidite, sve naslove je dao mi Miloš. Ja se u književnosti ne razumem. Mnogo toga mi nije jasno. Ali ima poneka reč koju pamtim, ima poneka rečenica koja mi je bliska, ima poneka istina koja mi se sviđa. Dakle, sve te vaše besede, vaši razgovori su vaši razgovori na raznim mestima, u razno raznim prilikama, o razno raznim temama, a najčešće o komunizmu i komunistima. Izvinite, molim vas što ja ovako pojednostavnije govorim. Moj Miloš bi to umeo kao što vi pričate i pišete, a on je profesor. Pa ja sam policajac. Samo vi pričajte kako vam je najzgodnije. Ali mogu kako mi je najistinitije. Samo izvolite. Moj prvi susret sa vama bio je u dvorištu filozofskog fakulteta. Pod dipom držali ste govor o slobodi. Ja sam bio među studentima. Dobro, po zadatku. Tada sam počeo da vas pratim kao mladog i veoma opasnog čovjeka. Govor sam krišom snimio, dva primjerka prekucao i dostavio, a jedan sam poneo kod kuće. Hteo sam da vas što bolje upoznam. Govor sam kod kuće pažljivo pročitao i konstatovao da bi vas trebalo biti. Jednostavno, prvom prilikom kada se napijete, pregaziti vas kolima kao psa.
kao poslednje ulično svetlo. Da, to sam sutra dan i rekao svome šefu, a on mi reče, nemoj Luka da prljamo ulice. Šalite se, druže. Ne šalim se. Da je rekao, gasi, ode ti. Ne bi bio ni prvi ni poslednji. Koliko je takvih slučajeva bilo. Zašto? Ali zašto, čoveče? Ama šta zašto? Ja sam tada bio komunista do poslednje kapi krvi, a ti si svoj govor o slobodi počeo rečima, prirodi je bilo potrebno milion godina da od čoveka napravi, da od majmuna napravi čoveka. A komunizmu samo pola veka da tog istog čovjeka vrati među životinje. To sam rekao. Pa ti si to rekao, ti si to pričao, urlo nas, more rekao. Nego šta, evo ovde, tu ti je sve zapisano od reči do reči. Ma nisam ja znao da od tog časa u policijski otvoram i literarni dosije. Literarni dosije? Da, to je naslov moga Miloša. On je vaše govore prekrstio u besede, jer je smatrao da naslovi moraju biti literarni, a ne policijski. A bili su policijski. Moj stav za celu knjigu je bio istupanja na javnim mestima. Molim. Druže Luka, skinite mantil. Ne, hvala. Zašto? Bez obzira, nigde i nikada ništa ne skidam. Navika i služba. Navika i služba. Zbog čega, čovječe? Kako zbog čega? Ako treba brzo da krenem za čovjeka, dok ja uzmem, obučem mantil, ovde čovjek. Da. Da, ja sam, naravno, izvolite. A odbijena je knjiga. Pa nemojte, moramo, pa ponovo odbijena. A ne, nikad nije bila ni prihvaćena. Gospodine, molim vas da me ostavite na miru. Molim vas da me ostavite na miru. Šta kažete? E, ja vama. I ja vama. Sram vas bilo. Marš od mene, idiote jedan pokvareni. Marš! A vi, druže Luka, ako je sve ovo bila neka šala, kune vam se! Očev grob! Očev grob. Je li ti? Zar ja tebi ne liči na policajca? Ličite, samo ne govorite kao čovjek koji je ceo svoj vek proveo u policiji. E, moj Teo, ja sam u životu zahvaljujući tebi mnogo naučio. A ti si zahvaljujući sebi skoro sve izgubio. Donosim ti samo deo onoga što se od tebe moglo spasti. Oprostite, druže Luka, ja ću morati da skinem sako. A i ja ću mantil. Marta, molim vas, smirite se, smirite se. Zašto se vi skidate? Samo se smirite, hvala na tafi. Šta hoće ovaj čovjek od vas? Marta, molim vas, smirite se, sve je u redu, sve ću... Ako je potrebno, ja ću odmah pozvati policiju. Kakva policija, molim vas, hvala vam na tafi i kažete ovim idiotima da se smire sa tom muzikom tamo. Neka slave rođu da ne bude malo tiši. Dobro, dobro, reći ću. Izvinite za kafu, ako nije baš najbolja, znate, ja sam i kuhala. Vi ste je kuhar, a zbog čega ste i vi kuhar? Pa, kuhar je to Anđel kuhar. Uhapsi ga Anđel? Da. Zašto? Prolila belu vodu šefu Glazmanović. Malo Milan? Da, malo Milan. Zbog čega za ime govori? Zbog čega. Pa, ona ostala u drugom stanju, a on, znate kakav. Neću da vidim to dete. I ona njemu, ni da hoćeš, sad više nećeš moći. Kaže vam, znaš, to da sve kaže. Bože, šta će ovo da mi se desa? Moram se, moram se. Samo mi neke stvari ovde nisu jasne. Stavim mi samo još moram da se posao. I nadam se da ste zakazali učak. Zakazali se.
maločas ste mi postavili jedno veoma zanimljivo pitanje. Koje pitanje? Pa to, zašto ja ne govorim kao ostali policajci? Pa zašto ne govorim? A znate li vi, Tejo, koliko sam ja muka imao dok nisam shvatio te osnovne pojmove iz tog vašeg literarnog sveta? Nećete mi verovati, ali za mene su Aristotel, Platon, Hegel, Kant, Nietzsche i ostali bili sve sami tajni agenti stranih obaveštenih službi. I bio sam ubeđen da vi radite za njih i da se viđate sa njima. Što ćete se složiti, možda je istina. Ja i radim, a i viđam se sa njima. To sad i ja znam. Ali možete mi zamisliti čoveka sa srednjom milicijskom školom, kao što je bio i vaš otac, koji se sukobi sa svim tim stranim imenima. A nažalost, u našim policijskim kartotekama, službenika ambasada, nailazio sam, ama baš na potpuno iste imena. Potpuno ista imena. A šta mogu, kada sam tada jedino od stranih imena znao za Marksa, Engelsa i Tita? Druže Luka, ono s mojim dažem, to je ipak bila šala. E pa sad ti, najozbiljniji, sam Bog te sačuvao. Kada si jednom prilikom u klubu književnika na sav glas lajao proti predsednika, ja sam samo izašao, seo u auto, rešen da te pregazim. Čekao sam te do zore i zaspao za volan. Nekoliko puta sam ja bio rešen da tebe ubijem. Ali sam ti zato nekoliko puta i život spasio. Da jesam prvo, ne bi te bilo. A da nisam drugo, opet te ne bi bilo. Znate šta, druže Luka? Ja sam sada i srećan i potrešičan. Slušaj ti, bez cinizma, molim te. Znači da nije vas, ja danas ne bih dočekao svoj 45. rođendan. Pa u ime toga da ja i vi nešto popijem. Pa, ako misliš da sam zaslužio... Naravno da ste zaslužili. Kako da ne, evo zaslužili ste. Uzmite kafu, niste to. Hvala. A malo mi vrti ruka, a? Da, malo mi vrti ruka. Živjeli! I srećan vam rođendan, Teo. Živjeli. Ivanova! Ne razumem. Ivanova, rakija tvoga ujaka Ivana. Da. Nikad nisam pio bolju kajsjeroču. Gde ste je pili za bolju? Pa u vozu, kad smo se vraćali iz Kruševačkog pozorišta, sedeli ste vi, ja i neki vaši prijatelji pisci. Pa vi ste tad držali govor o Havelu. A koji je kasnije moj Miloš uveo u besedu. Pa, evo, evo, tu je, samo da pronađe. Evo, tu je, evo, sve lijepo piše. Vaclav Havel igra sebe u drami koja traje. Usput, kad je na slobodi, prepiše po koju stranicu. Glavno lice tragedije bez pauza. Njegove drame počinju kad on hoće, a završavaju se kad sud odredi. Svoju ulogu igra po Stanislavskom. Kad nosi džakove u pivari, nosi prave džakove i njegovo leđa su njegovo leđa, a ne leđa čoveka koji igra da nosi pere pivarskog piljača. Sve je njegovo izuzet njegovog života. Distance toliko potrebne i moderne nema. Posle njegovih uloga ne spuštaju se plišane zavese, već metalne rešetke. Češki pisac svetskog porekla, blag o dramskoj literaturi i teško o Vaclavu Havelu. I tako dalje, i tako dalje. Sve je njegovo. Sa policiju puno znate o literaturi. Da, da, osim njegovog života. Samo jedno ne znate. Uvek je bio osuđivan u ime naroda. A kada se narod prvi put zaista pitao, izabrali su ga za predsednika. Iz tamnice na krest. Zar ti misliš da je to dobro? A zašto nije dobro? Aj, mogu ja još jedno biti da dobro? Da dobijete još jedno? Da. Živio. Nego, malo pre mi rekao ste da ste one noći bili sa nama u vozu, to jest u kupelu. Da,
ovako, ja sam bio ovako u jednoj finoj železničarskoj uniformi. Pa vi ste me primoravali da otmemo voz. Rekli ste da konačno nešto pripada u ruke piscima. A rekli ste vi, tako i Lenji počeo. To je bilo onda. Ma da. One noći. Ma nije moguće. Ma moguće. I šta se desilo? Ej, šta se desilo? Bili ste pijani. Što ste vi bili pijani, ono doduše i ja sam, ali ne kao vi. I vi ste videli. Da sam video, to se sigurno ne desilo. A ko me je onda spasao? A ja? Druže Luk, kako ste mogli da me spasite, a ništa niste videli? Ama, rekla mi jedna žena. Rekla vam jedna žena? Da. Šta vam je rekla? Ispade vam prijatelj iz voza. Ma da, rekla vam jedna žena, ispade vam prijatelj iz voza i... Pa sve je to tako, onda sam video otvorena vrata kupaja kraj klozeta. Toj ženi ste dali neku siklinu misleći da je klozetar. Dao sam joj siklinu, mislite da je klozetarka i ona vam rekla, ispade vam prijatelj i to je to, jel da? Aha, izvikao sam se ja na nju. Rekao, čovjek ispao iz voza, vi tu samo stojite i gledate, zašto niste zvali konduktera? A ona reče, ama nije ispao čovjek, ispala je pijandura, ej, da oći onaj moj da ispadne, Bog ga ubio. Povukao sam ručnu kočnicu, zaustavio voz, sišao i potrčao iz pruge. A počela je da pada i kišica, i promicao je prvi sneg. Našao sam vas zgrčenog po krešini. Umirali ste u ledenoj bari. Podigao sam vas. A vi ste samo prošaputali, nosite me do moje majke. A majka vam je umrla pre 2 godine. Dok sam vas nosio u naručju, prevarili ste iz nosa, ušiju i usta. Oprostite, druže Luka, morat ću da skinem i kravatu i košulju. A ja ću sako. Izvinite, navika iz službe. Iz službe? Da, onomad me pozva jedan moj prijatelj i reče, takođe je penzionisani policajac. Ajde, Luka, da izađem u šetnju, da izvedemo pištolje u šetnju. Šta je ovo? Marta! Kako da li pištolje? Marta, molim vas! Marta, molim vas, molim vas, smirite se, Marta, smirite se. Nema nikakve, nema potrebe za policiju, molim vas, smirite se. Smirite se i recite mi, molim vas. Što? Recite mi, molim vas. U čemu je problem sada? Šta je sada? Ama, šta sam htjela da? Mama on je ludak na gordinici. Preti, psuje, odredio me. Traži da vas vidi. Traži da vas vidi? Da. Dobro. Neka dođe sutra. Sutra je subota. Neka dođe u ponedeljak. U ponedeljak je pravi. Neka dođe u utorak. Utorak ste u Frankfurtu, na sajmu knjiga, do petka. Dobro, Marta, mi da dođe u petak, molim vas. A rekla sam mu da dođe u petak, ali neće da čeka petak. Ali kako kažete da se nosi, znaš gde? To mu recite. Tako mu kažete slobodno. Kažete im da stiše ovu muziku, da ja ne dolazim tamo. Uredno. Molim vas, smirite se, imamo da ručak za 10 minuta. Molim vas, recite mi da stišem tu prokletu muziku tamo. Taj čovjek na počinici je veoma zao. A i njega poznate? Da. Pre 4 godine kreve da vas vidi. Jeste. Evo. Evo uspomenu od njega. 9 kopče! Udario me plašom u glavu, idiot. Ma to manje više. Posle je bilo opasno. Šta je bilo posle? Kad su vam ušili glavu i vratili vas,
bolnice. Ja se ne sećam da je posle ičega bio. Slabo se sećate. Bili ste u kovi. Ponovo ste se vratili u restoran. I dok ste naručivali večeru, rekli ste konobaru da skine predsednikovu sliku sa zida. Konobar vas je samo pogledao, činilo mu se da vas nije dobro čuo, pa vas je pitao, izvinite gospodine, šta da skinete? Da skinete onu sliku, neću da mi presedne večera. Kelvin je zatim izašao i pozvao ostalo osoblje. Dogovorili su se da te pretuku na smrt. Prišla su ti četvorica i jedan te je upitao, izvinite gospodine, šta ste hteli da skinemo? Da skinete onu sliku sa zida. Neće moći gospodine, ta slika je naslikana na zidu. Dobro, rekao si ti, ako ne možete da skinete sliku sa zida, onda srušite zid! To sam rekao i posle toga su me tukli. Ama ubili bi te da se nisam legitimisao i rekao kako sam i ja čuo da vređaš predsednika i da te zato hapsam. Bože, mili, a ja se toga uopšte ne sećam. Pa nisi ni mogao da se setiš kad si bio u komi. Ponovo sam vas odvezao u bolnicu. Gde su vam ušili glavu i dobili ste prelom pilica. Jeste, dobio sam prelom pilica. Te noći izgubili ste i očev sat. Jeste, to me je više bolelo nego svi prelomi, potresi, udarci i sve ostalo zajedno. Izgubio sam oče sad. Mom sinu Teji, otac. Oče sad. Oče sad. Mom sinu Teji, otac. Otac je posvetu urezao perorezom poslednje noći u bolnici. Tu u malim gradskim pričama je i priča oče sad. Oče sad, kada sam ušao u bolesničku sobu, pogledao sam oca kako perorezom urezuje posvetu. Vratio sam se u hodnik i sačekao. Perorezom je posekao prst, a perorez sakrio ispod jastuka. Tu priču ste ispričali u klubu književnika pre 20 godina, a nikome niste rekli da ste se te noći pomirili sa ocem. Hvala vam, druže Luk. Puno hvala. Ti misliš da ja tebe... Dobro. Sve je tu. Tu je sad. Tu je priča. Sve je tu. A i ja sam svome Milošu, kad je poletao za Australiju, poklonio džepni sat. Dok je predavao stvari, perorezom sam, kao i vaš otac, urezao mome sinu Milošu otac. Dok je prošao carinsku kontrolu, otvorio je sat, pročitao posvetu, samo me je pogledao, brzo se okrenuo i otišao. Nije se više osvrta. Napuštajući aerodromsku zgradu, upitao sam se, zašto mi očevi uvek kažemo sve na vreme što treba, a što ne treba, kažemo kasno.
kasno. Ili nikada. Zašto je otišao vaš sin? Ostao je bez posla. A nije više mogao da gleda komuniste u oči. Međutim, ispalo je da je otišao samo zbog toga da bi meni bilo teško. Dobro, dobro. Pošteno. Pošteno. Druže, na potrebu je što je. Volim vas. Živio bi. Živio. Teo. A šta je ovo? Čije su ovo stvari? To su tvoje stvari, Teo. Tvoje stvari? Da. 18 godina ja za tobom skupljam po raznim hotelima, motelima, autobuskim stanicama. Pokuđali me šuga, mog prijatelja pesta. Da. Ma nije moguće. Jeste. Pa gde ste je našli, gde sam je izgubio? Ispričali ste u restoranu hotela Metropol, tu u gradskim pričama postoji priča o Kuđavina Šubara. Moja priča o Šubaru? Da, ja sam bio u restoranu, a vi ste me pozvali za sto, prodavao sam novine. Ja vas pozvao za sto? Da, i tom prilikom ste rekli kako ste izgubili Šubaru, kako ste dali odnos u novinama, kako ste ponudili veliku nagradu poštenom nalazaču i kako vam se javilo deset... Svetio sam se. Čak sam i kupio četiri šubare, ali samo ovo je pravo. Samo ovo je pravo. Sećate li se toga? Ne. Dvogled kapetana Markovića. Kapetana Markovića? Da. Menjali ste se jedne noći u klubu Ateljeja 212. Vi ste njemu dali kožnu jaknu, a on vama dvogled. A zašto sam ja dao jaknu za dvogled? Pa kapetan Marković nas je naterao na to. Rekao je, ko ima dvogled u slučaju rata, on dobija čin majora. A rekao je i to još da u slučaju rata zna se ko prvi gine, njim oni bez dvogled. Vi ste često sadili sa nama u Ateljeju? E, Teo, godinama, godinama. A i u drugim stvarima sam bio sa vama, naročito u Ateljeu. Vi ste često bili, vi i vaše društvo, u velikom piću ili puni sebe. A najčešće, Boga mi, u jednom i drugom. Posle predstave, u bife je sišao i moj Miloš. Sedeli smo do zore, vi ste bili u punom sastavu. I kaže meni moj Miloš, dobro bre Ćale, zašto vi u policiji ne oformite jedno odeljenje za spas srpske literature? Ljota je kaže da tolike priče, pripovetke, anegdote, pa čak i celi romani nestanu u biću i dimu. Znaš li ti Ćale, kolika bi to biblioteka bila? I tako, reč po reč, dogovorimo se da on tvoj policijski dosije pretvori u knjige. Međutim, bio je to samo jedan od njegovih uslova da i dalje postanemo prijatelji. Prijatelji? Pa kako otac i sin? Da budu prijatelji. Sutra da sam fotokopirao dokumentaciju i predao sinu na uvid. Druže Luka, ovako vas molim, molim vas, evo te na današnji dan, recite da to nije istina, recite da se ovo neka šala. Zar se vi uopšte tako izvolite? Čekaj, mama, čekaj.
Stani malo, pa zar ti misliš da te ja lažem, da te obmanjujem? A ja znaš šta bi rekao onaj tvoj prijatelj i oca i ženje? Rekao bi, ja nisam političar, ja ne smem da lažem. A ovo? Šta je ovo? Pisma tvoje majke. Pisma moje majke? Da, majka ti je pisala. Pisma su se vraćala, a ti si se selio. Selao su pisma moje majke, da, često sam se selio. Koliko te ja znam, 26 puta. 26 puta, da. 26 puta. Dragi moj sine, te, obećamo se da ćeš doći da se te za vaše gražnje. A evo, i sneg je pao, i januar je došao, a tebe ne. I pisma mi se vraćaju, pa mi se čini kao da je pišem sama sebi. Ja ne znam, sine, da li si ti još uvek ljubav na oca? Da li još uvek veruješ da je on sa svojom generacijom stvorio ovaj nesrećni sistem? Ili je, kao što ja mislim, taj nesrećni sistem stvorio u njih još nesrećni? On će umreći ubeđen da se borio za pravu stvar, ali sa pomoću ljudi. Da li je to moguće? Moguće je, sine. Ja sam učila decu 40 godina za bolja i lepša vremena, a došla kao s ovom zloka. Nisam kriva, verujem. Otac je preko noći ostavio. Čini mi se neki put da naši ljudi jedva čekaju da ostare, da bi godinama i izgledom stekli poštovanje koje im je za života bilo uskraćeno. Pominjete samo u trećem licu, a volite više od svih lica koje ga okružuju. Naravno, umreći, a to ti reći neće. Uoči nove godine umrla je kuka ljuh. Što ti jedno reče, ponovila sam se u još jednu tugu. A sakrenu je bio i onaj njej nesrećni posljednik sreka. Raspitivala sam se da li te viđa i kako si. Rekao mi je da su sad dobro, da ti je krenulo i da nema dana da nešto ne pojedeš. Doneli su mi lekove koje su mi poslali. Da ti pravo kaže, te joj sine, ja nikakve lekove odavno ne pijem. Razborila sam se onog jutra kad si otišao, a za tu bolest medicina još ne ima leka. Lekove sam ti iskala, misleći da ćeš mi ti doneti. Šaljem ti sva ova pisma i rukavice po ljudi. Počnem prijatelju i srednjem milicijskom školu. Dragi sin, ja u posljednje vreme slabo ne vidim. Pa ako mi budeš pisao, pismo sam to ne znam. Da mi ga dočitaš. Bojim te, tvoja mama. Ajde, budi pametan. Budi pametan. Sećaš se? Kupio si ga vani za rođendan. Glube van? Da. Vidite li van? Vidite. Očo ga često dovodi da trenira košarku u naš sportski klub. Veliki je to momak. Za glavu je viši od tebe.
Tejo, sve su mi za 30 godina pseće službe uzeli, sve preko noći. Ako ste želili da me uvredite, sad ste to uspeli na najgori mogući način. Ma nisam. Pa vi niste ništa drugačiji od ovih idiota tamo. Šta sam te? Odakle vam to da su oni moji? Pa zato, Tejo, što si ti 20 godina bio neprijatelj ove zemlje, a onda preko noći, jer kod nas se sve dešava preko noći. Ja postao neprijatelj, a tebe dovedoše ovde.
Ja taksista, ti direktor. Ja na ulicu, ti u fotelju. Opa! Morat ću malo da udahnem vazduh. Samo izvolite. Druže Luka, nijednog od tih ljudi sa vlasti ja ne poznajem! Možda ti ne poznaješ, ali možda oni tebe poznaju. Pa jer ti misliš da si ovde postavljen zato što tu zaslužuješ da budeš? Jer to misliš? Da, to mislim. Pa ti nisi normalan majke. Ja mislim da sam ovde postavljen i da mi je ovde mesto. Pre svih ovih livaca, vaših bravara, keramičara i ostali, koji su preko noći postojali doktori nauka. Ja sam ovde došao zato što mi je ovde mesto. Zato što ovde pripadam, zato što se ovde prave knjige. A ne ekseri i metalne ploče. Slažem se ja sa time, ali samo mi jedno nije jasno te. Kako sad možeš da tvrdiš da neko može da dođe na mesto kojemu po kvalitetu pripada? Kad si do juče tvrdio da se ceo sistem zasniva na podaničkoj pasioj vernosti, a ne na znanju i pameti. I kad dobro znaš da kod njih izuzetaka nema, Tejo, nema sine moj. Znam, ali... Nema, ali, Tejo! Nema, ali, Tejo! Kod njih nema, ali! To ti ja tvrdim. Posle 30 godina rada za njih, ja ti tvrdim, Tejo. Kod njih nema, ali. Ima samo ili, ili. Ili si njihov. Bez obzira što ti to misliš da nisi. Ili stvarno nisi. Pa te jednostavno nigde nema. Pa zato ne postojiš. E pa, Tejo, ti si ovde doveden. Molim vas da te vaše policijske izraze, kao što su doveden i odveden, ne upotrebljavate u ovoj kancelariji. Ovo je ipak moja kancelarija, a ne vaša policijska. Ja sam ovde došao da razjurim ovaj ološ i da probam da spasim ovu kuću koja je pred likvidacijom. Eto, zato sam došao. Zato što misliš da u ovoj kući ima 200 ljudi, je tako? E, nije, nego 156. E, pa meni su rekli 200. E, pa 156. Pa dobro, neka bude 156. 156 ljudi sa još toliko porodica, koja je gomila pokvirenjaka i ološa dobra na ivicu gladi. Ovde je mogao da dođe samo lud čovek! A taj lud čovek sam ja. I vi dobro znate da nama spasa nema dok se ceo sistem ne promeni u zemlji. Tako se možemo spasiti. I sve vi to dobro znate, jer vi ste njihovi. I sve ja dobro znam. Ali samo mi jedno nije jasno. Zašto vas? Zbog čega vas? Zbog čega su vas oterali? To me interesuje. Najurili! Slobodno reci najurili. Kao što seljaci najure isluženog psa, koji više ne laje, ne trči i ne ujeda, dozvolit ćeš mi da te citiram, kako biste vi intelektualci rekli, citiram. Ja to vama nisam rekao. To je vaš policijski problem. Jesi, jesi. Kada sam vam rekao? Jesi, rekao si. Kada? Onog časa kada je meni to moj sin rekao, izgovarajući tvoje reči koje si izgovorio svom sopstvenom ocu. To nije istina! To jednostavno nije istina! Nemoj da vičeš, govori tiše da bih mogao da te čujem. Dobro se sećam šta sam rekao one noći kada sam se poslednji put i video i posvađao sa ocem. Rekao sam da ste se vi i vaša generacija borili protiv nepravde, za goru nepravdu, protiv zla, za veće zlo, protiv izmišljenih neprijatelja, za stvarne, postojeće neprijatelje. Eto, to sam rekao, to! Znam ja, moj mali, znam, sve ja to znam, sve. Policijskog psa pominjao nisam. Pominjao si, pominjao. Kada? Recite mi, kada je to? Ispričao si kako seljaci odvedu isluženog psa u šumu, da ga tamo iz milosrđa ubiju, daleko od kuće i ukućana kojima je služio, i daleko od dece
koja su prohodala držeći se za pseće krzno. A uveče, na tom istom lancu, dovedu drugog psa koji će im služiti, pa kad odsluži svoje, ponovo u onu šumu. Tu, u vašim pričama iz izgubljenog zavičaja, postoji priča pseća smena. Bio sam je zaboravio, a me moj Miloš podsjetio na nju. Hteo je da naruči taksi, a ja sam mu rekao, a ja sam sine taksista. A on je meni rekao, ti si taksista drugima, meni si otac. Otac? Koji otac? Dok je obuvao cipele, upitao sam ga, pa dobro Miloše, šta to bi? A on me je onda uputio na priču pseća smena i naručio taksi. Tu su ti knjige, tu ti je drama, sve ti je tu. Kakva sad drama za ime Boga, druže Luka? Tvoja drama, tvoja. Moja drama, pisao sam pripovetke, eseje, pesme. Ne znam šta sam još sve pisao, ali dramu nisam nikada, nikada. Jesi, Tejo, jesi. Kada sam to napisao, pa toga bi se baš setio. Sada, Tejo, sada si napisao. Uključio sam ga pre nego što sam ušao ovamo. Evo, još se vrti. Treba samo da uzmeš mašinu, staviš papir i sve lijepo prekucaš. Pa vi ste, i dalje ste? Da. I dalje sam ja profesionalac, ali mi zato mogo i ti da budeš profesionalac kao što sam ja. Moj Miloš, sada nije tu, pa ćeš morati to sve sam da uradiš, da prekucaš i da staviš u one opise između razgovora, kasno sam vam, u didaskalije, vidiš, sa tim didaskalijama moglo bi da se igra i drama u pozorištu. Ti, ja, Marta i onaj ludak, divnog bi društva sa divnim sudbinama. Druže Luka, Živeli. Imao bih još nešto da... Nemam vremena, Tejo. Nemam vremena više. Ali zamolit ću te, samo još nešto da ti kažem. U svome životu, Tejo, ne dugujem nikome ništa. Sve sam odužio. I onaj lanac sam vratio. Tako da niko ne mora da ide više u onu šumu. A sad, ako se i ne vratim iz one bolnice, zamolio bih te da ti, da javiš mom Milošu, da mu javiš, evo, tu ti je adresa, da mu kažeš, kako će se on obradovati kada te bude čuo, da mu javiš, da mu kažeš, kaži mu, reci mu, da smo se rastali kao ljudi. Druže Luka! Druže Luka! Idete.
se neće. Ne. Žao mi. Zašto mi vraćate ključe? Neću više dolaziti. Vi ćete dolaziti? Kako vi ćete dolaziti, Marta? Pa ja vas volim, Marta. Znam sve za vašeg muža, sve sam čuo. Marta, molim vas, Marta! Ne mogu! Ne mogu više za vas! Marta, molim vas, Marta! Zgodna priča, ali nažalost nije moja.